Prijemni ispit Elektrotehničkog fakulteta 2019. godine radimo 12. zadatak. Pravougli trougao koji nije jednakokrak rotira najpre oko hipotenuze, a zatim rotira oko duže katete. Dakle, prva rotacija je oko hipotenuze. Pravi ugao je recimo ovde i neka su stranice trougla A, B i C. Kada ovo telo, ovaj trougao rotira oko hipotenuze, dobit ćemo telo koje se sastoji od dve kružne kupe zajedničke osnove. I, dakle, ovo je hipotenuza C. I očigledno je poluprečnik osnove kupe jednak visini nad hipotenuzom. Alfa je najmanji ugao datog trougla, pa ćemo obeležiti i njega. Dakle, neka je ovo ugao alfa. S druge strane, isti ovaj trougao rotira oko duže katete. Sada ćemo nacrtati i tu sliku. Dakle, osa rotacije i ovo je duža kateta. Dužu katetu smo obeležili sa A. Kraća kateta je B, hipotenuza je dakle C i manji ugao je alfa. Dakle, sada je ovo ugao alfa. Kada trougao rotira oko duže katete, dobijeno telo je zapravo samo jedna kupa. Ovde je očigledno da je poluprečnik osnove kupe B, a da je visina jednaka A. Odnos zapremina T1 i T2 obeležit ćemo sa V1 kroz V2 i to je ono što nam se traži u zadatku. Vratimo se prvo na telo, dakle, telo T1. Ovo će biti telo T2. Telo T1 sastoji se, dakle, od dve kružne kupe. Ukoliko visinu ove gornje kupe obeležimo sa x, tada će visina donje kupe biti očigledno c minus x. Dakle, zapremina kupe V1 jednaka je zbiru zapremina gornje i donje kupe. Tako ćemo napisati, dakle, gornja kupa neka bude VG, u smislu V gore, a donja kupa neka bude VD, u smislu V zapremina dole. Zapremina gornje kupe je 1/3 puta baza, a baza je R na kvadrat pi, puta visina koja je x. Zapremina donje kupe je 1/3, opet je poluprečnik osnove R, dakle R na kvadrat pi, puta visina, visina je u ovom slučaju c minus x. Dakle, V1 se može izračunati, ovde ćemo ispred zagrade izvući 1/3 r na kvadrat pi, to nam je prosto zajednički činilac. Dakle, bit će 1/3 r na kvadrat pi puta, u zagradi će iz prvog sabirka ostati x, a iz drugog c minus x, dakle x plus c minus x, x minus x je 0, dakle zapremina tela 1 je 1/3, umesto r na kvadrat pisat ćemo hc na kvadrat, hc na kvadrat puta pi puta c. Primetit ćemo još jednu stvar, da nam se javlja u formuli za zapreminu c puta hc. Površinu ovog trougla, pravouglog, možemo računati na dva načina. Dakle, površina trougla se može računati kao poluproizvod kateta, dakle a puta b sa 2, ali se može računati i kao c puta hc kroz 2.
Odavde proizilazi da je a puta b isto što je i c puta hc. I upravo ćemo ovu činjenicu iskoristiti u ovoj formuli, što znači da zapremninu tela 1 možemo napisati kao 1/3, c puta hc ćemo zapisati kao a puta b, dakle a puta b, i ostaje nam još jedno hc ovdje, dakle a puta b puta hc puta pi. Dakle, ovo je zapremnina prvog tela. Sada ćemo izračunati i zapremninu drugog tela. Dakle, V2 je 1/3 r na kvadrat, pisat ćemo r na kvadrat pi puta h, a to je zapravo 1/3, r je b, dakle imat ćemo b na kvadrat puta pi, visina je a. I prepisat ćemo samo ovo što smo dobili, dakle 1/3 a puta b na kvadrat puta pi je zapremnina drugog tela. To znači da je odnos zapremnina V1 naprema V2 zapravo jednak 1/3 a b puta hc puta pi kroz 1/3 a b na kvadrat puta pi. Skratit ćemo odmah pi i pi, skratit ćemo 1/3 i 1/3 a i a, i skratit ćemo b i b. Te nam na kraju ostaje da je V1 naprema V2 zapravo jednako hc naprema b. Markirat ćemo i ovo. I vratit ćemo se na sliku T1. Dakle, treba nam odnos hc naprema b. Nacrtat ću ja taj trouglić ovdje još jednom. Dakle, ova hipotenuza, pričamo dakle o ovom trouglu. Hipotenuza je b, kateta je hc. Kako je u velikom trouglu manji ugao alfa, to znači da je ovaj ovdje ugao zapravo 90 minus alfa ili pi pola minus alfa. Pa odnos hc naprema b za ovaj ugao predstavlja odnos naspramne katete i hipotenuze. Dakle, hc naprema b, a odnos naspramne katete i hipotenuze je sinus ugla. Dakle, hc naprema b je sinus od pi pola minus alfa, a iz trigonometrije nam je poznata činjenica da je sinus pi pola minus alfa zapravo kosinus alfa. Što na kraju znači da je odnos zapremnina tela T1 i T2, dakle V1 naprema V2, jednak kosinus alfa, pa će naš konačan i tačan odgovor u ovom zadatku biti pod B. Hvala na pažnji i pozdrav!